grada Kivate moja lična ime, žela bi da poželim dobrodošlicu. Sa nama na konferenciji će danas biti profesor dr. Dragan Đorđević. On je profesor na Fakultetu prirodnog matematičkog univerzitetu u Nišu. Takođe su sa nama i predstavnici osnovne škole Vuk Karadžić i gimnazije. Tema konferencije je događaj koji će biti u pilotu održan prvi put, a to je Noć istraživača, u petak u periodu od 17 do 22 časa. Meni je zadovoljstvo što će prvi put biti održan ovaj događaj, budući da se on održava u Evropi od 2005. godine i 6 godina u Srbiji. Lokalna samouprava će uvek podržavati sve organizacije i događaje vezane za decu, pogotovo kada su u pitanju talentovana deca. Mislim da će ovo biti zanimljivo za sve građane Pirota, nebitno od toga da li su stari ili mladi, budući da će deca sa svojim nastavnicima moći da nam prezentuju spoj nauke, umetnosti, a sve to kroz zabavu.